ravnopravnosti u braku. Ja sam jedan teški tradicionalista. Ja smatram da muž treba da ode da radi od 8 do 4. Kada dođe u 4 kući, da pojede kuvan basulj koji je žena spremila, da se pokrije ekspres politikom koju je prethodno pročitao i da hrče po mogućstvu do 8. Smatram da žena i tekako treba da ustane u 5:15, da oriba kuću. Mislite popodne, ne ujutro? Ne. Jutro ja ću pričati ne iz svog iskustva, ali generalno, znači vrlo tradicionalno, da smota sarmu, navije papilotne, odvede decu u vrtić, umeđu vremenu opegla 150 kila veša. Kada se vrati, da brže bolje dotrči, postavi suprugu sto na jednu stranu stola, da nakon toga sve mrve koje su ostale za njim skupi. Mislim da je to, kada se suprug probudi, da mu skuva tursku kafu samo njemu, jer da ga ne remeti u njegovim razmišljenjima, dok on čuva, pije kafu, jer čovek sprema svoj nervni sistem za sutrašnji radni dan. Po mogućstvu, ako on ode sa društvom u kafanu, da ona ne blebeće, zato što je on taj koji je zaradio platu i doneo 10 čekova. Tako da smatram da je to jedini ispravan način. Ona uspava decu. Kad se on vrati iz kafane sa svojim suprugom, naravno ima seks i naravno bude vidno nasmejana i naravno kad ih sve isprati da usisa, da ne bi nekog sačekale mrve koje škripuću jer su se osušile u toku noći. Tako da je to moj lični stav. Ja zastupam neravnopravnost. Svaka čast Stupaničkom taboru, što pokazuje da su kontradiktorni, jer je malo pre gospodin Nenad govorio o izlascima, provodima, giftovima i to. I da bi muž trebalo sve to da radi, a Milena govori da to treba žena da radi. Nisu oni u braku da bi morali da budu jednaki. Ja smatram da jedan partner treba da bude neravnopravan. Bilo da je muško ili žensko. Zašto da ne? Bijem ženu, onu majicu, gileper. Sileđiku. Milice. Ko je jači, taj vodi brak. Ajde ozbiljno da pričam. Ti si ozbiljan bio. Ne znam, ja zaista mislim da ova tema najviše stigla zbog tih nekih istopolnih brakova koji se sad često pominju ovde, zbog te neke jednakosti, pogotovo zašto smo mi sad ovde imali primer prevare u braku gde su bile dve žene, tako da to je neko moje lično sad mišljenje da je to zato stiglo. Ja mislim da i žene i muškarci imaju prava na iste stvari u smislu da i žene imaju prava da voze, da radi iste poslove kao muškarci, da se bave istim sportovima. Iako recimo na olimpijadama, nekim što smo rekli Aleksa i Elica, su izbačeni ti neki ženski sportovi, pa mislim da ako i žene i muškarci mogu da se šišaju, da sve stvari radite neki slično zajedno, da prosto mogu i da varaju jedni i drugi isto, da isto imaju pravo na to. Na jednom broj partnera pripravaramo. Da, tako je. To je moje neko mišljenje, zato što nije... Čak i u isto vreme. Tako je, nije mi jasno zašto ne može više ljudi da bude uključeno u te neke stvari. Hvala Bogu. Tako je, zato što je to prosto... Najviše mislim da je to zbog tih nekih znakova, ako su recimo dve žene u pitanju, kako te dve žene onda da podele te neke nejednakosti. Ne, po jednakosti generalno. Jednakost se, mislim, to mi je to. Ja mislim da nije... može odnositi. Ja mislim da je to najviše zato što... Znači jednaki broj metara drva da pocepaju. Tako je. Nego u pravima i obaveza. Da, zato što mislim da se ovdje pominje kao ako muškarac ovo, ako žena ono. Evo imali smo primjer ovdje dve žene koje su u braku, tako da eto, ja ne bih samo pričala o tome ako ovo je ono, ako ovo je ono. Misliš da su jednake bile? Druga strana ima pravo da priča šta hoće, ovo je neko s moje tačke gledište. Odlično. Rekla, Marko, su mi baš na ovaj način na koji je pričala, ovome manje bi dolazilo kada bi bilo do te jednakosti i do prevara i do razilaženja i do ljubomora i do flertova i do svega što bi dolazilo. Misliš da do prevara dolazi zbog zabrana, bilo kako? Pa može da se kaže da da, uglavnom da. Sve što je zabranjeno njima je slađe. Ima veze i sa karakterom, ali nije presudno ni jedno ni drugo. Smatram da kada su partneri jednaki, uživaju bukvalno u čemu hoće, da nemaju razloga da varaju svoje partnere, već mogu da dođu da kažu tako i tako je. Naprave kompromis. Eventualno su jednako promiskuitetni. Da li su, mogu da budu promiskuitetni i ovakvi i onakvi, Marko. Ne, to smo upravo pričali, zato.
Pa ne, ne, nisam čula šta si pitao. Ne, mi smo pričali o pravu na jednakost u promiskuitetnosti. Isto tako smo pomenuli jedno od tih stvari. Dobro, postoje... Što ne može, Tereza, ja smo bili takvi, pa smo sada sjajni. Milicine tačke gledište i tapi. Sve je to do kompromisa. Sve je stvar kompromisa. Tereza, ja smo podjednako pili, sad podjednako ne pijemo, je li tako? Ili podjednako pili. Videli smo danas vašu jednakost. To na pivo, on ne pije. Ajmo, Aneli, da čujemo iskustvo, pa ćemo... Iskustvo, ja bi ovako, da svaka žena koja ima porodicu, djecu, trebao bi muž da radi, da žena čuva djecu, da se brine oko kuće, da svako jutro kad muž ide na posao napravi mu kaficu i doručak, čeka ga do 7 na večer da se vrati sa posla, napravi mu večeru, brine se o svom djetetu. Što se tiče putovanja, nadovezala bi se na Žanu. Također bi se složila da svaka žena isto bi tako trebala imati prostora da otputuje nekad sama sa drugaricom, kod porodice, također i muškarac ili s drugom također. Tako da tu bi se složila sa Žanom. Svakome treba prostora, trebaju se dvoje kad se vole na neko vrijeme i da se odvoje, da se požele. Zastupamo neravno pravno od kolegi. Tako da... Zašto? Izvrćamo pravno. Recite vladari da zavisi s kim putujemo. Ne, mi pričamo... Aj, i zastupam to da zajedno putujemo. Ja i... Pričaj, Aneli, pričaj, nije ovo da to da fingirate i glumite. Ja sam za to da muškarac doprinosi u kući, da žena brine o svojoj porodici, o svojoj kući, vaspitava dijete, brine se o svome muškarcu i tako nakon ide i u šopi. Tako si i počela. Da. Tako da, onaj, i tako jedno, dvije, tri godine i onda vas, vaš voljeni muškarac, gdje je sve savršeno, ostavi i ode na drugi kontinent. Ja sam za to. Pa kad ne znaš da mesiš pita. Tako je. Ajmo Miljanu da čujemo još. Miljana, ajde. Joj, skinite nakrivo Twitter. Ne mogu. Ni našta, ne deluješ. Ne mogu, Marko, dobro jutro. Dobro jutro meni, dobar dan. I tvoji porodici. I moji porodici, dobar dan i dobar dan poštovanim gledocima. Što se tiče teme koju smo dobili i na koju treba da iznesemo mišljenje, ja smatram da nisam kompetentna, ali ću reći šta bih volela. Šta bi bilo kad bi bilo. Da pričam na tu temu o bračnoj jednakosti, jer apsolutno sebe ne vidim u braku. Apsolutno ne bih mogla da zamislim da neko 24 sata živi sa mnom. Apsolutno ne mogu. Hvala Bogu, imam dete. Mogu apsolutno sve. Sposobna sam žena. Mogu sve da obezbedim svom detetu i sebi. Ali bih voljela da imaš i muškarca u sebi, Miljana. Ali imala je godinu i... Ali bih voljela da imam anđela. Ali bih voljela... Imala si neko koje godinu i 8 meseci bio s tobom. Možeš i iz tog iskustva da pričam. Pa dobro, iz tog iskustva mi se iskreno rečeno... Ne pričam se o tom iskustvu. Ne, imala si, kaže, možeš... Imala sam, ali ne znači da ću imati opet i ne želim da pričam o tome. Smatram da muškarac treba da bude taj koji je stup porodice, da apsolutno treba da doprinosi novac u kuću, da žena treba da bude posvećena deci, vaspitavanju dece, učenju nekih stvari sa decom, isto tako da ih... vodi na sportić, da ih uzima iz vrtića, da ih vodi na plivanje. Apsolutno, ne smatram da žena treba da bude robinja i da radi po 8 sati svakodnevno, a onda kad dođe kući da je čeka... A onda kad dođe kući da je čeka još posla, a to su kuvanje ručkova, spremanje večera, kuvanje kafe, titranje, da ne pričam šta nekome. Apsolutno ne smatram. Zato je tu muškarac da upotpuni to. Apsolutno ne smatram. Najiskrenije, iz mog ugla, naravno, jednog dana ja sam želela da imam porodicu. Naravno, imam svoju primarnu porodicu, mamu, tatu, Željka, mamu, tatu, Tijanu, Janu. Ali naravno da sam želela kao u bajkama da imam brak, da budem u srećnom braku, da apsolutno živim kao... princeza,
da taj muškarac izgleda tako i tako, da se ponaša ovako i ovako. Imala sam u glavi svog zamišljenog muškarca. Međutim, kao što vidite, samo sam ga u glavi imala. Ne znam ko bi trebao da i kako da izgleda i da se ponaša ta osoba muška, da bih se ja usudila da uđem u brak sa nekim. Naravno, ne ulazi se prvo u brak. Moj savjet je, ja sam za bračnu zajednicu, jer to zastupam, ne ulazi se prvo u brak dok nekog ne upoznaš. Nije dovoljno 10 dana, nije dovoljno ni mjesec dana, nije dovoljno ni godinu i 8 mjeseci da upoznaš nekog. A pogotovo, naravno, zalažem se za bračnu zajednicu, ni slučajno da ostane žena u drugom stanju, pa iz tog razloga da je muškarac od ženi i sa žaljenja ostala je trudna, ne. Smatram da, kao što sam rekla, to, da treba mnogo vremena da prođe. Da li misliš da treba da budu jednaki u braku? Jednaki, naravno, ne mislim da treba da budu jednaki. Misliš, Miljana, misliš. Ja se izvinjavam. Miljana, imaš ti pravo se zalažiš šta hoćeš. Možeš ti da budeš i ovamo, ali prosto nešto te pukne i da prevrani. Ja sam za da muškarac i žena budu jednaki, da i muškarac i žena idu na posao po 8 sati. Ako im se poklopi isti tajming, to jeste... Smena? Ja pa tajming, Bože me začuva. Pospana sam. Ako im se poklopi ista smena da rade, na primjer, od 8 do 3, pola 4, smatram da deca u to vreme treba da budu u vrtić, da... Gdje ima vrtić toliko? Ima. Produženi boravak. Produženi boravak, naravno. Zalažem se za to. Ako muškarac radi, lupam... Sad koji posao da uzmem? Ako je muškarac... Ajde, sačekajte da se koncentrišem. Ako muškarac ima svoju firmu i mora da bude u istoj, jer kad gazde nema, miševi kolo vode, žena isto također treba da ide na posao, iako je dovoljno, možda i previše čak ta plata, također treba da ide na posao, da radi po 8-9 sati, naprimjer da ima svoj frizersko-kozmetički salon, pa da bude posvećena njemu. A tvoj partner da radi nokte? Ne, moj partner je... Da radi depilaciju intimne rene. Moj partner ima privatnu firmu, hipotetički, a ja imam hipotetički otvoren frizersko-kozmetički salon. I naravno, ja moram da budem u istom, da kontrolišem, da nabavljam skupe materijale, da vidim kako radnice rade, da vidim kako se ophode prema mušterijama, da budem pored kase, da vidim kako se naplaćuje, da vidim kako se zakazuju termini. Znači, moram da budem tu. Moram da budem tu. Tako da sam apsolutno za ravnopravnost i muškarac i žena treba da rade, a djecu neka vaspitavaju vaspitačice ili baka i deka i ko stigne usput. Hvala, hvala Miljana. I ko stigne. Tako da i žena i muškarac treba da rade, kao što sam rekao, posle 9 sati, pogotovo ako su isto i smeni, onda kad dođu mrtvi umorni s posla i jedno... I jedno i drugo, mrtvi umrli s posla. Šta bre? Ne, učinilo mi se da Marko gleda pa rekao da nisam dobila. Ne, mi on ispokazujem da se utiše ispred njega. Smatram kad dođu s posla mrtvi, umorni i iscrpljeni od posla jedno i drugo, da treba da ručaju, legnu da spavaju. I jedan broj sati da provedu u snu. U slučaju da se neko doba noći, djecu neka, pošto smo za ravnopravnost, djecu neka čuvaju vrtić, djecu neka čuva vrtić, a uveče baka i deka, ako su raspoloženi, ili dadilja. Muškarac i žena... I onda vam završi sa dadiljom! Muškarac i žena
treba da odmaraju posle posla. Pa i može Miljana sa onim Alejandrom koji dođe da popravi vodu. Jao, ili onaj što kosi. Ne znam, ne, ne, ne slažem se. Ja smatram da treba da se probude muž i žena oko 2-3 ujutru i da vode ljubav do 4:30-5 i da nastave da spavaju i da se probude u 7 i opet Jovo nanovo. Hvala Miljana sa Jovo nanovo, ajde Bojanu da čujemo. Tako da sam ja apsolutno za bračnu ravno, za bračnu jednakost. Bojan, samo s argumentima, molim. Uvek, kao i uvek. Evo, ako što se tiče ove teme, ja ću prvo da kažem da ja nekako sam koja apsolutno ne zagovara bračnu zajednicu. Znači, apsolutno sam protivnik toga. A moram da vam kažem jedan argument zašto je to tako. Jedan. Tako je. Drži se teme, koleginice. Ne, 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 ne. Moram prvo da objasnim zašto ću pričam protiv, ali prvo moram da zađem u to zašto nisam neko ko je za brak. Zbog toga što, ne znam da li znate, ali neki naši tamo znaju, da ne kažem preci, pre su se neke vrednosti mnogo više vrednovale. Danas je to malo izgubilo smisla, malo smo otišli u nekom drugom pravcu, zbog razvoja društva, zato što se neke stvari sa zapada kupimo, tako da, apsolutno neke vrijednosti sve su izgubile. E, tako. S tim, kako se zove, apsolutno nisam za brak, nisam za ravnopravnost, jer uzet ću ovdje u obzir ženu. Žena koja treba da uživa, žena koja treba da rodi i to je negdje njena funkcija, da se razmnožava, da pravi potomke, tako da. Muž treba da bude onaj koji će da stvori, da radi, po ceo dan. Žena treba da bude ta koja će da ide na jednu kafu, drugu kafu, treću kafu, ne ručak, treći ručak. Jedan penis, drugi tako penis, treći penis. Tako je. Da uživa. Na večer, na koktel. Da uživa, da putuje. Pa našte. Muž je dužan. Da stvori finansijski sve i šta? I šta? Da ženu zadovolje. Jer ako žena nije zadovoljna, onda se dešavaju neke katastrofe, neke stvari koje su vam opšte poznate. Tako da, kada je žena zadovoljna, sve u kući je dobro, ali to nije nikako ravnopravnost. Žene koje ne mogu da se zadovolje. Onda mogu, ne, ne, ne. Ima prijevo. Zato rađe pa bude neka trica ili tako nešto. Čekaj, Miljana. Ne, samo kad si... Ne, samo kad si kod toga Bojana... Kada je obrnuto u pitanju? Ako se ženi... Žena treba da radi, da radi od 7 ujutru do 12 uveče. Muškarac treba da igra soli, da sa drugarima gleda utakmicu, da pije pivo, da ga ne zove, da ga ne smara, nosom da ga cima. Tako da ne treba da bude ravnopravnosti, svako treba da ima svoje slobodno vreme, da ga raspolaže kako želi, kako voli, da ne bi bilo do zagušenja nekih tih odnosa. Tako je, tako da, što se tiče i muške i ženske strane, apsolutno treba da se poštuju. Tako je, samo se Bojan na prvi put s tobom, sa Bojanom se prvi put slažem, samo bi se nadovezao na ove kafe. Žena treba i na večer da izađe. Sa mlekom da bude. Na večer da izađe na koji koktel pa da završi poslije na after, da mur sutra dođe poljuba, after i da je neupita s time Miljana after. I čije to šparce i da donese mleko za kafu. Marko, još nešto samo da odam. Inače, ne znam da li znate statistiku. Stani Miljana. Statistiku da su uspešniji brakovi, oni bez papira nego oni sa papira. Ima i toga. Hvala lepo. Pa, kad imaš papira, ajde kratko, srećam se. Izjednačeno je sa brakom. Smatram takođe da taj ko zarađuje ne treba da pita ovaj drugog partnera gde će da letuju, gde će da zimuju. Ne, dva računa. Apsolutno. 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 Ali onda i ko doprinosi odlučuje o svemu i recimo praznici, nove godine, putovanja, pokloni, čak i kad se tapete menjaju, taj ko zarađuje, taj se pita, drugi ne treba da se meša. Ajde, nađe samo da dodam. Ajde. Evo, samo da dodam pre nego. I naš moto je, ja sam nešto ovako skapirao, naš moto je ono da bude ženo daj pivo, to je to, znači to... Apsolutno. Apsolutno. Sve ovo što je suparnički tabor izneo, sve to može...
da uđe u jednakost i ravnopravnost ako i druga tako osoba je isto to ima. Tako da, drugu ne pitamo, izvinjam. Slažem se i sa svim vašim užitkom i uživanjem, ali sve to što radi ženskom može i muško. Hoće da uživa, boli je u. Tako da to, isto ovo što vi pričate, može da bude kompromis i kod nas. Tako da mi imamo i ovo vaše kod nas, samo što je to kompromis. Kod nas se pita samo onaj ko je jači. Samo ko je jači. Finansijski povišići. E, dobro, okej. Mi, znači, mi prihvatamo i ovo njihovo, što je plus. Za nas uzimamo to, ali dozvoljavamo isto tako da to bude kompromis, da i druga strana to radi. E, sad samo dodam još nešto. S obzirom da je ovo 21. vek i da se već decenijama zalažemo za jednakost i ravnopravnost žena i muškaraca, što se tiče prava, što se tiče profesije, što se tiče sporta, smatram da bi bilo totalno kontradiktorno, odnosno jako nekorektno, da se za sve ostale stvari, u svim ostalim stvarima, zalažemo za jednakost i ravnopravnost, a u bračnoj zajednici koja je svetinja, ne. Tako da ako žene su izrazile želju, a pretpostavljam da svi ovdje imamo jedno pitanje i za porotu i za suparnički tabor, da li slavite 8. marta? Sa vašim majkama, sestrama, slavimo i ženama. Jel, naše žene to svaki dan je osoba. E, tako je. Znači, tako je. E, ako to slavite, onda se, zalažete za ravnopravnost i jednakost i samim tim, kao što sam rekao, u profesiji, pravima i sportu, isto tako treba da bude i u zajednici. Hvala. Tako je. Mi smo veliki vernici, postimo sredom i petkom. Miljana, što prigovor na mene? Si normalna, Miljana? Ajde, ima veze. Ima Miljana pravo na svakog prigovora. I možeš, Miljana, posebna kategorija u svemu ovom. Ne, prigovor. Ne prigovor na Anđela, a propo Anđela, sve se slažem apsolutno sa njim. Nije pročitao je. Ne, imam prigovor. Pročitao je. Je li možda kaži da sedne? Ne, neko kupuje više, neko kupi veći buket, neko kupi... Tako da i tu... U skladu sa mogućnostima, to ti je koji će urat. Miljana, ajde. Ajde mi. Ali, aha, pa protiv, ona i kaže, sama žena da se kupi. Miljana, da li si ti za to da se muškarcu kupi, da mu se daju pare za kocku? Ne, da se ravnopravno kockate? Apsolutno ne, to je za mene bolest. Ja ne znam ko može tako životom da živi. Tiho! To je za mene apsolutna bolest, ja ne znam ko može takvim životom da živi. Aleksa. Mora ta žena da bude ozbiljan idiot i ozbiljna dijagnoza i ozbiljno labilna da bi to dopustila sebi, tako da nijednu takvu ne poznajem i ne daj Bože da je sredna. Znači nema ravnopravnosti tipa u kockanju? Nema. Ima. Ako ja želim da kockam i ja kockam, ti želiš ti, znači ja da mi kažem... Ne smeš. Kockaš i ti, koga jebe, zajedno idemo u gore. Aj, ti kockaš. Vlodamo i kuću. Šta sam htjela da kažem predlog? Ajde, Miljane, da prigovor. Isto tako, za ravnopravnost u braku. Da bi sve... Tiho! Milice, Anelice. Da bi sve, ja ne mogu da vičam ovde, zaista na stadionu nisam. Na stadionu nisam, ne mogu da vičam. Isto tako sam za ravnopravnost. Što se tiče odnosa, evo Bojana što je rekla, ukoliko se ženi, naprimer, dosadi, razumeš, ako ženi dosadi... Da bude gore, nema kondiciju, ne, jedna stvar, da se prevrnu. Jedna stvar, ili ako pomisli da je muž na poslu uradio ovo ili ono, ja sam za ravnopravnost, da pozove bivšeg momka, da apsolutno sa njim... Ima to što ima sa mužem, jeste, a isto tako i muži za zdravo. Oni nju... A isto tako, Djedoviću, a isto tako, ne... Ali ravnopravno da ga prevari ko što je on nju prevario. Da budu ravni. Djedoviću! Ali vi ste, da, to je logično. Ja mislim, da. Za vas je to logično. Ali Miljana je, kada on vara, da vara i ona. Ona je za njegu. Ja sam za ravnopravnost. Može i muž isto to da radi, što i žena. I to je ravnopravnost.
tako da, tako, tako da, apsolutno. Ne znači ako jedna usta ne može da bude vlada. Postoji jedna pesma Vlade Georgijeva. Ne, ja ću da ćutim dok se ne utiču. Ljudi, šta vam? Ja mogu do žurke. Ja mogu do žurke ovdje da sjedim i pričam. A ti ne brini o tome. Nije nikakav problem. Miljana. Apsolutno sam za ravnopravnost jer sve što žena radi može i muškarac. Čak i da sednu zajedno u skafu da pričaju kako je bilo. To je ravnopravno. Isto tako, šta sam htjela da kažem, ima pesma jedna Vlade Georgijeva. Ako pogledaš drugu, drugog pogledaću ja, sve što možeš ti mogu i ja. To je vaša znači parola. To je naša parola i mi smo za ravnopravnost, ali pod ovim uslovima i okolnostima. Samo čini se da je predaš ugovor garancija, da to nema pravnost. Da, ali ovako, ja bih nešto... Ima ljudi koji ne potpisuju. Mi smo došli do jednog zaključka.